Razlog kašnjenja ovogodišnjeg konkursa je poznat. Čekali smo novi pravilnik koji bi kao podzakonski akt, koji bi bio u okvirima zakona o informisanju i medijima, koji je urađen vrlo kvalitetno uz učešće svih medijskih poslanika, svih medijskih udruženja i on je poslan na vladi na usvajanje, ali on do današnjeg dana nije usvojen. Iz meni potpuno nepoznatog razloga. Da ne bismo više čekali, ja sam u jednom trenutku lupio šakom o sto i rekao raspisat ćemo konkurs jer smo u obavezi kao ministarstvo da raspišemo konkurse za sufinansiranje medijskih sadržaja i u tom smislu sam lupio šakom o sto i rekao mi ćemo raspisati konkurse po važećem pravilniku. Znači, važeći pravilnik, to je onaj pravilnik koji je važeći, a novi kad dođe, Bože moj, onda ćemo zameniti. Sada je sasvim izvesno. Mi naredne godine nećemo raspisati konkurse, raspisat ćemo ih ove. Za narednu godinu. Moja ideja i ministar Vladan Vukosavljević je prihvatio tu ideju da odmah po usvajanju budžeta za 2020. godinu, odmah raspišemo konkurse, što znači da će to biti verovatno krajem novembra, početkom decembra za narednu godinu, iz prostog razloga da, pre svega, izborna je godina. Da ne bismo ušli u tu neku zamku izbora pa da ne možemo da delujemo, ne možemo da donosimo pravovremene i dobre odluke. U tom smislu mi ćemo raspisati ove godine konkurs i realizovati ih tokom, to nam dozvoljava zakon, tokom perioda koji bilo izborni ili neki postizborni deo, možemo da završimo to. To znači da će u tom nekom smislu na vreme i čak pre vremena biti raspisan konkurs. Ispašće da ove godine raspisujemo dva puta konkurs, ali to nije tako loše, naročito kada se dele sredstva medijima, a po mom dubokom mišljenju, medijima nikada dovoljno para, neću da kažem dosta, neć dovoljno, da bi realizovali svoje ideje, da bi realizovali svoje projekte, da bi realizovali svoju inicijativu i kreativu i koju ja izuzetno poštujem i presrećan sam što evo za mog mandata, to će biti treći konkurs koji ćemo raspisati za medijske sadržaje, a prethodna dva, slučajno ili namerno, nije bilo ni jedne zvanične primedbe, što smatram da je veliki uspeh Ministarstva kulture i informisanja, sektora za informisanje i moj kao državnog sekretara, da niko nije imao ni jednu zvaničnu primedbu na izbor komisije, njihove odluke i raspodelu sredstava. Bilo je, naravno, nekih primedbi koji su bilo ovako usmene ili pismene po nekim sajtovima i tako dalje, ali to nije ništa zvanično. Svakome smo odgovorili tom prilikom, a to je ako misli da nešto nije bilo kako treba ili mu se učini da je on bilo čime oštećen, da uvek postoji, naravno, sud koji može da se aktivira u tom slučaju, da se povede upravni postupak i da eventualno neko svoje pravo na taj način dokaže i pokaže. Zato lično mislim da sam završio svoj mandat ili ne, vidjet ćemo šta će postizborni period doneti u kadrovskom smislu. Ja sam izuzetno ponosan na ono što sam ostvario u ovih dve, bit će još dve i po, gotovo tri godine svog mandata. Naravno, ako opet budem izabran, radit ću još, nastojat ću da radim još bolje, ako ne, ako dođe drugi, poželit ću mu puno uspeha i neka nastavi ovako prilike kako sam ja radio.